Grčić je po usvajanju rezolucije rekao da je njegov glavni cilj bio da predstavi realan i izbalansiran izveštaj uz istovremenu podršku krajnjem strateškom cilju Srbije, a to je ulazak u Evropsku uniju. On poziva na jačanje nezavisnosti pravosuđa, borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije i jačanje nezavisnog medijskog okruženja, kao i na normalizaciju odnosa sa Prištinom. U tekstu se nalazi i amandman koji se osuđuju masovna ubistva od prošle nedelje, kao i amandmani koji se odnose na neusklađivanje Srbije sa spoljnom politikom Evropske unije. Sam autor rezolucije zadovoljan je nakon usvajanja velikom većinom. Moj izveštaj pozdravlja sve dobro što je urađeno u prošloj godini koja je bila veoma teška. Takođe cenim nedavno poboljšanje odnosa Prištine i Beograda koje dolazi posle turbulentnog perioda. Svim srcem želim dugoročno poboljšanje odnosa Kosova i Srbije, jer uspeh u normalizaciji odnosa biće i evropski uspeh. Da bi se to postiglo, potrebna je evropska vizija, stvarna posvećenost pregovorima u dobroj veri i politička hrabrost lidera sa obe strane. Međutim, Srbija je i dalje jedina zemlja kandidat na Zapadnom Balkanu koja nije podržala sankcije Evropske unije Rusiji. Očekujemo da politički lideri u Srbiji zauzmu jasan stav i osude Rusiju zbog njene invazije na Ukrajinu i usklade se sa spoljnom politikom Unije. Evroposlanik Andor Deli glasao je protiv, jer smatra da trud Srbije nije adekvatno ocenjen u usvojenom izveštaju. Smatramo da rezolucije sa ovakvom sadržinom, sa ovakvim tonalitetom koju smo sad videli, nikako ne zaslužuje našu podršku i smatramo da građani Srbije zaslužuju puno bolji izveštaj od ovoga. Vladimir Bilčik je pre 4 godine imenovan za stalnog izvestioca Evropskog parlamenta za Srbiju i ovo je bio poslednji izveštaj koji je predstavio tokom svog mandata. Kao i druge rezolucije Evropskog parlamenta, ni ova nema obavezujući karakter, već služi kao smernica zemljama koje se nalaze u procesu evropskih integracija. Ponekad ih doduše i zemlje članice uzimaju u obzir prilikom donošenja važnih odluka. Ivan Ilić, RTV Strasbourg.